Pozdrav svima, evo mene posle malo dužeg vremena, napravila sam jednu veću pauzu posle ciklusa zahvalnosti 28 dana, neću se vraćati na njih, rezultati stižu, vi vredno radite, hvala vam na tome, zahvalit ću se naravno i ovako presrećna sam zbog vaših rezultata i mojih naravno pro mene se dešava svašta, nešto čuda se dešavaju, tako da ja stvarno ne stižem da izdvojim vreme, već duže vreme planiram da snimim video i zapravo uopšte sad ne snimam nešto što sam planirala, nego nešto što je to, setila sam se nečega, ne znam tačno kako će se zvati video, ali ovaj video će biti vezan za strahove na jedan malo drugačiji način. Neko će se možda nasmejati, neko i neće, ali ćete se pronaći svakako u nekom delu života, možda i sada, od ranije sigurno. Strahovi na malo drugačiji način, nisu to oni klasični strahovi, već su to neki, ajde kažem, kako to već može da se nazove, rituali ili neke metode, ili su to nekom u starom narodu, da kažem, sujeverja. I ja sad kad se vratim na to šta sam ja sve radila iz straha, to jest nije to iz straha da se ne desi nešto loše ili da se desi nešto dobro, da se pobegne od nečeg lošeg. Bože Majo, koliko si bila nenormalna. Stvarno, jer sam ja to sve ponovo istestirala i shvatila koliko sam vremena u životu izgubila na svemu tome. Ali, no dobro, da skratim priču, svi mi eto, u detinjstvu, pa dobro i dan danas, kažu neki ljudi, ceo život to rade. Eto, prvi primjer je crna mačka kad pređe put, ja sam samo da se vratim 3 koraka unazad, sada u 3, nemam pojma, dakle, to meni da se ja 3 koraka vratim unazad, nešto 3 puta kao zapljunem, kao, jer ako ja to ne uradim, onda će mi se desiti nešto loše, ako sam krenula u školu, neka loša ocena ili šta već. Onda se sećam gde god sam nailazila na onu 4. šahtu na ulici i onda kažu ako nagaziš to, isto neki maler, ne znam sad, ne mogu da se setim šta je tačno, ako ti padne knjiga dole i ne nagaziš je, pitaće te u školi iz tog predmeta. Ljudi svašta rade, da, bilo je i toga, bože, do skoro. Kad nešto čuješ pa da ne urekneš, kako kažu babe, kucneš 3 puta u drvo, pa ako nema drveta, onda umesto da se radujem tome, ja trčim, ako ga nema u toj sobi, onda trči napolje, nađi drvo, srećem park ispred kuće, pa drveća koliko hoćeš, pa kucaj u drvo i onda si kao miran. Onda si kao miran, jer u stvari šta je to sve proizvelo, to je strah da se ne desi nešto loše. Onda recimo odemo negde i vidim figuru slončeta, onog iz Feng Shuija, surla, kod nekog stoji surla ka vratima, kod nekog od vrata kontra, znači brane se od nekih zala, nemam pojma. I sad, dobro, neko će da kaže kako raditi na sebi, a neko živi u stilu Feng Shuija, pa radi na sebi. Ok je to kad vi nemate strah od toga, mislim, ako vi živite po Feng Shuiju, to je sasvim u redu, ali se vi ne plašite, radite na sebi ili ne radite, ali vi živite u tom stilu, ali nemate strahove, to je nešto što je sasvim normalno. Šta sam još radila? Pa ja ne znam šta nisam. Sve je to nekako narod napravio, da, onaj crveni končić čuveni, bože, to se sjećam kad majka vodila, gde god me vodila, vezivala mi je taj končić, ono kao da ne padneš u nesvest, da ti neko ne urekne, pa još koje imam svetla oči, pa sad to kao više deluje na svetla nego na tamne oči, sačujem, bože. I onda me istripuje žena da meni već nije dobro dok ja idem tamo gde smo pošli, a ja kao dete ni ne znam zašto nije dobro. I kad god vidim onaj končić, znači na ruci, ja se setim toga, da. Bila sam takođe čula u jednom periodu života nešto vezano za novac,
kako je kriza, svako malo dođe kriza, neka financijska, kao treba što više da okitiš stan sa parama, pa sam onda čula i varijantu da zakačiš novčanicu na ogledalo, pa se ona reprodukuje kao duplo, pošto je dupla slika ogledala, pa ako staviš 1000 dinara, dolazit će 2000, ili ako kupiš te neke, trenutno imam, evo baš pokazat ću vam, pepeljaru koja je svojih 10 eura, ali ću je zameniti, pošto je jedina u kući koju imam i praktično mi je zbog ovoga, to me podsjeća na nekad kako je bilo. Što više kao stvari koje su obeležene tako novčanicama, pometači jedno drugo i dolazit će novac. I ja sam to radila i što sam primetila da se tu u stvari ništa ne dešava, tu nema nikakvog novca, a kako i zašto, što sam u stvari eskapirala. Ja kad god pogledam u tu neku stvar na kojoj piše novac, koji je u obliku novčanice ili šta već, da mene to samo asocira na to da ja nemam para. Ili da mi treba novac za nešto koje ne mogu da napravim. Ili da me stalno podsjeća na nemanje. Ja sam lepo pokupila to, spakovala u kantu i super mi je. I stvarno je super, ne mogu da vam opišem kako sam se lakše osjećala kada sam u trenutku sve to odjednom sklonila. Jer mene je to asociralo na kakve pare bre da dolazi tako da ih privlačim. Samo me asociralo na nemanje. Znači to su zapravo strahovi, a strahovi su uverenja koje su nam izgrađene od malena. I to je ono što sam pričala, ja se ne sjećam, to je možda moj prvi ili drugi video gdje sam vas spomenula. To je bežanje od odgovornosti. Zašto? Nesuočavanje sa svojim odgovornosti. Jer vama kad crna mačka pređe put, desi mu se nešto loše, što god to bilo, pa čovjek i kad neće mu se desiti nešto loše, on će da iznađe sitnicu, prosući kafu ili ne znam šta i eto, to je zato što mi je jedna crna mačka prešla put i ona je kriva zbog toga i vi ste tu našli krivca, skinuli ste odgovornost sa sebe, crna mačka je odradila svoje, to je to, vama je sad nije lakše jer eto desilo se to, pa ko zna šta ćeš više, sami sebi nabijete i tenziju i strah. I kad ste vi tu mirni, kad ste vi tu svoji, pa nikad. Nikad. Zašto? Zbog gluposti. I to je uvek tako i bit će vam tako, ljudi, pod hitno menjajte uverenja, pod hitno menjajte, izbacujte te gluposti i za petak 13. da je male rođendan dan, ne, ja kažem petak 13. obožavam, meni je petak 13. super dan i uvek mi je stvarno super. I 1. april je ono kao, ako vas neko prevari, to sam dožuže da ja ne znam, stvarno čula negdje, ako vas neko uspije da vas prevari na 1. aprilsku šalu, to će cijele godine će da vas bije maler. Ja sam se umorila više sad od prisjećanja, mislim, ima toliko toga, i one babe i one vračare, ne može vama niko ništa, dok radite na sebi, shvatite, dok god radite na sebi, ne mogu ništa, ni babe, ni vračare, ni... Ja se sjećam, moj pokojni otac je često govorio i bio je u pravu, uverila sam se u mnogo situacija, ne verujem ni u šta i ni u koga i zato mi niko ne može ništa. I stvarno je to bio jedan čovjek koji je onako, ne znam, mislim, stvarno nikad ništa nije delovalo. A vi kad istripujete nešto u svojoj glavi, pa tako će to i biti, ono, kao one fore, kakve su ti misli, takav ti je život, ili budi pozitivan. Ja svud redom sad na društvenim mrežama, ono, samo trešti od kakve su ti misli, takav ti je život, kakav ti je, ne znam, status je, budi pozitivan. Nije sve u tome, u stvari kad se suočim sa tim nekim ljudima i uđem u priču, pa veze sa životom nema ni status njegov što je postavio, kakve su ti misli, takav ti je život, ni veze sa životom nema što je napisao ili napisala, budi pozitivan, a kad se suočimo da pričamo, ono potonulo, nigde ga nema, sve crno, ne znam, šta ti znači onaj status, pa kao taj status će da mi promeni život. Ne možete da sedite i da čekate da vam se desi čudo. Morate da radite na sebi, da vi menjate sebe, da vi menjate način života. Čuda sama dolaze. Ja u čuda verujem. I čuda mi se dešavaju. I ne mogu sad da pričam o tome šta mi se sve dešava, jer se dešava, jer je u toku.
nije sujeverje, nego prosto moram da zaštitim neke druge stvari dok se sve to ne završi, da na kraju kažem, to je ono što onda nisam mogla da vam saopštim, zato što je bilo u toku dešavanja, zapravo stvarno se čuda dešavaju i stvarno onako ne postoji ništa, znači da više da ja izlazim iz stana i odjedno ko ustaneš na levu nogu, ja, biće ti katastrofa dana, ili kad čujem kako mi je jutro bilo, kako mi je počelo, kako sam se probudila, bolje da nisam ni ustala, pa nije tačno, menjajte to odmah u tom trenutku kada osvestite da prosto ste to kao nešto umislili, kakva leva noga, kakav dan, kakvo jutro. Sve je super, sve je divno, možda ste nekad neraspoloženi, to je sasvim prirodna, normalna stvar, ali ne dozvolite da vam ovakve stvari, ovakve gluposti uništavaju život. Mislim, stvarno, proći će vam život u pu ili kut uz drvo ili ne znam, po 3 koraka nazad, 2 napred. Ja ne znam, stvarno, koliko sam vremena izgubila, hvala Bogu da sam osvestila sve to, da svedočim svemu onome što mi se dešava, svemu onome dobrom što mi se dešava i koliko mi se život promeni, koliko sam se ja promenila i koliko ja vremena u danu nemam za sve te stvari koje hoću da uradim. Ja se znači više ne bavim tim glupostima, niti gubim vreme, niti, pa ne znam, mislim, stvarno ljudi, dajte, ajde, dođite sebi, mislim, izbacite to iz svog života, živite život punim plućima, budite srećni, izbacite strahove, strahovi ne postoje, strahovi ste stvorili sami i eto, budite, mislim, pozitivni, to se podrazumemo, ali možda ste se nasmijali, možda niste, ali izbacujte sve to iz svog života, probajte, testirajte, kada sledeći put crna mačka pređe put, vidjet ćete da to ne postoji, to je sve ovde, stavili ste u svoju glavu i sve iz glave ide. Puno vas volim, čujemo se u sledećem videu i hvala vam što me pratite. Pozdrav svima.